Sada VD stanje ne može biti beskonačno produžavano, kada kažem sada, dakle po ovom predlogu, već ga ograničavamo na 6 meseci i namećemo državnom organu da po postavljanju VD lica u roku 30 dana raspiše konkurs za tu poziciju, plus eventualno 3 meseca, nakon čega položaj ostaje upražnjen dok se ne popuni na konkursu. Naš cilj kao omladinske predstavnice Evrope jeste da zaista kroz naše programe pružimo neke drugačije aktivnosti, drugačije vidike, da proširimo tim mladim ljudima, da oni kroz naše radionice i treninge dobijaju neke nove informacije i svoje veštine i znanja unaprede, ali isto tako je jako važno da mi sledeće godine imamo preko 47 programa u kojome učestvuje 40 organizacija iz Novog Sada, gde će biti angažovani preko 130 mladih ljudi na 3 godine. Postoji dosta velik broj mladih ljudi koji će biti korisnici naših programa. Dakle, mi se zaista trudimo da mladi ljudi budu sadašnjosti, da su oni zaista na prvom mestu.